Dobar dan i dobrodošli u Bokinu kuhinu. Danas ćemo praviti jednu fantastičnu pitu. U pitanju je pita sa krompirom ili ti pita sa krompiruša, pita krompiruša kako je ko već zove. Za pripremu ove pite bit će nam potrebno pola kilograma tankih kora, jedna veća glavica crnog luka, malo bibera, malo soli, malo suvog začina, ulja i krompira po potrebi. Zašto kažem po potrebi? Sve zavisi koliko ćete juškica puniti. Ja otprilike ovdje imam 1 kg očišćenog krompira koga ću naravno sada izrendati. Pre samog početka ćemo rolovanja pite izdinstati jednu glavicu luka na vrlo malo ulja, zatim ćemo dodati izrendani krompir, začine. Ne treba puno da se dinsta, koliko samo 10 minuta, jer ne možemo samo živ krompir rendan staviti u pitu, ipak se osjeti da je krt. Najbolje uvek izdinstati. Budemo rendali krompir i dok se bude u stvari dinstao krompir i luk, rerno je potrebno uključiti na 200 stepeni da se zagreva. U mom slučaju ja ću ih praviti kao rolnice, pa ću ih rolovati u jednu tepsiju u krug. Pravite kako želite, da li ćete ih redati kao gibanicu ili rolovati, zaista li praviti samo u juvkama, zaista stvar vašeg ukusa i volje. Pa idemo da danas budemo vredni da napravimo još jedan od fantastičnih recepata. Čerpu u kojoj ćemo dinstati sve to, potrebno je staviti samo malo ulja i staviti da se zagreva dok mi budemo rendali krompir i luk. Ovako sitno iseckan luk sada stavljamo u ulje koje nam se zagrejalo. Dok se luk dinsta u jednu veću ovako, ja ću u mom slučaju vanglu, je potrebno sav krompir izrendati. Kada je luk ovako fino omekšao, sada ćemo dodati krompir, naravno koji, kao što sam rekla, smo izrendali i sve to zajedno prodinstati. Samo nekoliko minuta dok samo malo krompir namekša. Pred kraj dinstanja dodat ćemo naravno začine. Začine dodajete po ukusu, solite po ukusu, biber također po ukusu. Biber možete izbjeći ko ne voli ljutkasto. Znači samo malo ćemo ga ovako ostaviti da se fino prodinsta. Sada ćemo dodati začine da se sve to zajedno fino dinsta. Ja ću staviti suvi začin, negdje 3 kafene kašičice. Sve to fino ovako izmiješati. Naravno na tihoj vatri, jer krompir svakako na dnu ne sme da nam zalepi. Dodati, kao što sam rekla, vrlo malo mlevenog bibera. Možete crni biber, možete beli. I kada vidite već da ovako krompir mekša, otprilike je gotov. Bitno je da on ne ostane potpuno živ, a nije potrebno i da se dinsta, da nam omekša skroz. Ipak ćemo sve to peći u rerni. Soli ćemo dodati po ukusu. Naravno, u celu ovu smesu sa krompirom možemo dodati 2 čena belog luka, ko voli onako malo pikantniji ukus. U mom slučaju ja ću ga praviti bez belog luka. I evo, smesa se fino prodinstala, ona ovako izgleda. Znači, kao što sam rekla, ne treba dugo, nekih 15 minuta, ali ipak je to u pitanju živ krompir. Probate da li je slan, ukoliko nije, uvek se so može dodati. Sada ćemo preći na filovanje. Što se filovanja tiče, bit će nam potrebne, kao što sam rekla, tanke kore. Stavljat ćemo jednu koju ćemo nauljiti, zatim ćemo preko te jedne staviti drugu. Na svaku drugu koru ćemo stavljati fil. Stavljamo prvu koru preko koje ćemo samo malo ovako isprskati ulja i razmazati četkicu da nam kora ne bude suva. Preko te korice ćemo staviti drugu. Kore stavljamo po širini, s obzirom da su moje pravougaoste. Preko druge također ćemo malo nauljiti. Samo malo.
također razmazati. I preko ove druge kore sada ćemo krompir koji smo izdinstali naneti preko cele kore. E sada, onaj ko želi da ima krompira sa jedne strane, može se rolovati kao što sam pravila ja koja je pratio na rolnice, znači sa kraja i rolovati. Ja uvek krompir stavljam ovako preko celih kora, jer onda fino kada se roluje u svakom delu se osjeti fino fil. Kada smo ih ovako fino urolovali, sada je potrebno samo malo, opet od gore, vrlo malo naneti ulje koje ćemo razmazati četkicom da korice ne bi ostale suve. Sada je potrebno da stavimo prethodno zagrejanu pećnicu. Ja sam moju rernost grejala na 200 stepeni, ukoliko bude prejaka smanjit ću na 180. Plitu ćemo peći otprilike dok fino ne porumeni. Ja ću na kraju videa, ispod videa navesti koliko se tačno meni minuta pekla, ali opet napominjem, svaka rerna različita. I evo, pita je gotova, kod mene se pekla na 200 stepeni 45 do 50 minuta. Ostala je krckava, fina. Sada ćemo je ostaviti jedno 5 minuta ovako, što kaže da dane dušom. Zatim ćemo je isjeći ili izvrnuti kako god vam je volja, s obzirom da sam ja ovako rolovala, može se i vaditi fino u parčadima. Kao što rekoh, ostavit ćemo da se ohladi, zatim ćemo je isjeći i probati. Evo nas na kraju recepta, pita je zaista fantastično ispala. Probajte da napravite, zaista nije teško. Sem krompira, kao što sam rekla, i crnog luka, možete dodati 2-3 čena belog luka. Sa krompirom možete izmešati jedno 5-6 onako malo većih pečuraka i zajedno to prodinstati, također napuniti, zaista bude i tako fantastično. S obzirom da se radi o ovdje klasičnoj, najobičniji piti krompiruši, ja sam je tako i napravila. Zaista je fantastično, ne bih smjela presek sada rukom da vršim, zaista je vrela, ali verujte mi na reč da je zaista unutra sočna, mekana, a od gore nam je korica ostala hrskava. Dragi moji, to bi bilo sve što se ovog recepta tiče. Ostavite Boki koji lajkić, koji komentareć, prijavite se na Bokin kanal. Ukoliko nešto napravite, a vidim da se zaista trudite da mi pošaljete sličice onoga što ste napravili, to možete učiniti na moje Facebook stranici Bokina kuhinja. A do narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmejeni. Prijatno!